potrudila sam se, obzirom da mi je Tamara jedna od tri moje najbliže koleginice, ali nije ona meni koleginica, ona je meni drugarica i ona i ja smo zajedno od takmičenja prošle svašta, tako da ona je meni jedan od, ajde da kažem, u top 10 mojih najboljih prijatelja. Čeka se najčešće prisjetite i šta je to što stalno komentarišete? Nas dve, pa obzirom da smo, uvijek ja zezam, obzirom da je ona mene izbacila u polufinalu, pa sam ja onda sljedeće godine ušla u finale, tako da nikad je to neću zaboraviti. Ma ništa, znaš šta, Tamara je neko ko je moj glas razuma i ona uvijek ima neki stav, a ja sam ta koja uvijek nešto vrda, levo, desno i nešto, ili kad su momci u pitanju patim, ona mi kaže, šta bre patiš? A znaš kakva je ona, sva je ono, znači, ma šta to, hoće, neće reći, ajde zdravo, tako da uvijek mi daje korisne savete. Teško da ostane prijateljstvo između pevačice, između koleginice? Nije, ako su ostvarene, ako su to što jesu, u smislu da su sigurne u sebe i ja sam ja, ona je Tamara Milutinović, Kaća Grujić, sve te žene koje su, da kažem, i ostvarene i imaju svoj, svesne su sebe, jednostavno nemaju razloga da budu sujetne. Svesna sam da ima sujete mnogo, ali među nama, što se tiče nas par kojih se družimo, stvarno toga nema i nekako ja uvek volim da kažem, mi smo ta neprskana generacija, tako da ostali smo još uvek normalni i svi smo super odnosima. Ako mi veruješ, ali stvarno, sad će da ispadne kao da ne znam, a obzirom da smo jako bliske, nije ni meni rekla zašto i šta je u pitanju, tako da stvarno ne znam. Ne, pitala sam je, ali mi je samo rekla pričat ćemo i verovatno je treba malo vremena, tako da ne znam. Šta sam poželjela mladencima? Šta sam poklonila? Pa mladencima sam poklonila lovu, naravno, a poželjela sam im... Pa za početak brzinski sad još jedno detence, a onda da nastave dalje jako sa svojim karijerama, obzirom da su oboje jako uspešni. Tako da prvo bata ili seka Emily, pa onda nastava karijere. Eto, to sam im poželjela.